Meni je jako drago i velika je čast da se priključim prethodnim dobitnicima. Znači, nagrada je tokom godina postala sve značajnije jer je niz dobitnika izabran rigoroznom procedurom iz praktično 1%, većinom iz 1% ljudi po uticaju. Sada postoje te baze podataka, veštačka inteligencija pomoću koga je moguće pritiskom tastera dobiti koliko je neko važan u svetu nauke u smislu objavljenih radova, citata i tako dalje. Svi prethodnici su zaista vrhunski svetski naučnici poreklom iz Srbije i priključiti se sa njima je velika čast. Znači, možda na početku je nagrada krenula skromna, sada je postala zaista velika i kao što sam rekao na predavanju, vrlo je fascinantno da mala zemlja kao Srbija ima neprekinuti niz dobitnika i da nema straha da postoji još lista unapred. Većina nas je obrazovana ovde u Srbiji. Dobili smo osnovno obrazovanje iz kvantne fizike u Srbiji. Izgleda se kvantna mehanika zapatila u Srbiji jako dobro kada nastavljamo da radimo vrlo ozbiljno i ovde u zemlji i mi koji smo otišli u inostranstvo koristeći to znanje koje smo stekli u Beogradu, Novom Sadu i tako dalje, u Nišu. Mi smo imali puno inicijativa, postoji individualna saradnja. Mi smo probali kao da napravimo neku veću institucionalnu saradnju gde bi fizičari dijaspore mogli da dođu nazad kao nekakvi članovi ili nekakvog instituta ili gostujući. A ja sam lično držao predavanja ovde u Beogradu iz nanofizike pre 10-ak i više godina. Postoje mnogi drugi koji dolaze često ovde, pokušavaju da dele svoju ekspertizu. Recimo, bilo bi jako lepo iskoristiti ekspertizu eksperimentalaca da se ovde napravi neka laboratorija na svetskom nivou, gde bi, recimo, ekspertiza nekoliko prethodnih dobitnika bila jako korisna. A mislim da ima jako prostora da se unapredi nauka u Srbiji generalno, a takođe sam u predavanju pomenuo da kada pitate jednu od ovih veštačkih inteligencija na temu šta je najjača naučna oblast u Srbiji, on opet ode u te velike baze podataka i izbaci da je fizika broj 1. Mislim da je tu moguće pretočiti ovo jako dobro obrazovanje koje smo mi stekli, koje sigurno postoji dan danas, u recimo veću proizvodnju radova i patenata takođe. Znači, napraviti nekakvu vezu gde bi se, otprilike kao kada dođe, recimo, dobar primjer je da opet idemo na popularnu kulturu, recimo, kada Srbija hoće da igra košarku ili Davis Cup, onda se zovu naši igrači iz inostranstva. Znači, tako bi dijaspora mogla da dođe i da podigne te parametre. Spintronika je oblast istraživanja koja se povezuje sa
početci se povezuju sa 1980. godinama. Znači, tada je tehnologija omogućila da se prave slojevi magneta na nanoskali i krajem 1980. godina je otkriven fenomen koji se zove gigantska magnetoresistivnost. I u tom fenomenu imate dva jako tanka magnetna materijala, feromagnetna materijala i između se nalazi običan materijal, na primjer bakar. A ovi magneti mogu da budu kobalt. I ideja spintronike je da se iskoristi jedna druga karakteristika elektrona. Znači, recimo na elektrotehničkom fakultetu uglavnom se studira kako se signali generišu i operišu koristeći elektrisanje elektrona. U spintronici se koriste signali u kome se informacija kodira u spin elektrona. Sad, naravno, postavlja se pitanje šta je spin i tu dolazimo do komplikacije za publiku koja nema obrazovanje iz kvantne fizike, zbog toga što se spin na časovima kvantne fizike zove unutrašnji kvantni broj, znači ne postoji nekakav klasičan spin koji se kvantizira. U nekakvim popularnim knjižicama ponekad se opisuje kao da elektron rotira oko svoje ose i da je to taj spin, kao Zemlja ima u principu spin, zato što rotira oko svoje ose, ali ovaj spin elektrona je jako mali, povezan je sa Planckovom konstantom i ako pokušate da ga interpretirate kao da, na primjer, elektron kao mala teniska loptica, koristio sam dosta ovih teniskih analogija u predavanju, rotira oko svoje ose, onda bi, recimo, zaključili da tačke na ekvatoru treba da rotiraju 5 puta brže od brzine svetlosti, to nema smisla. Znači, suština moderne nauke je da se neke stvari prihvate onakve kakve jesu, inače to je Newton bio pionir toga kada je u drugom izdanju Principia rekao ja ne razumem šta je Bog mislio kad je doneo zakon gravitacije i njegov drugi Newtonov zakon, ali ja mogu da prihvatim to što je potvrđeno kroz eksperiment i onda sublimisano u moju teoriju, da iz toga pravim nove predikcije. Znači, u spintronici mi prihvatamo da elektron ima taj spin, da pokušamo da ga ili iskoristimo za tehnologiju ili da pronađemo nove fizičke efekte. I ono što se dešava u spintronici, što je vrlo interesantno za profesionalne fizičare, da, na primer, hoćete da poboljšate transport spina koji nosi elektron, onda u procesu svega toga pronađete topološke materijale, jer recimo spinski Hallov efekat kad se kvantizira, to je u suštini bila ulaznica u svet svih topoloških materijala u modernom smislu i onda kasnije iskoristite te nove topološke materijale da optimizujete spintronijske efekte. Znači, tu postoji konstantna igra između teorije, eksperimenta i tehnologije. I to je ono što je mene privuklo, jer postoje oblasti u fizici u kojima se bavili teorijski nečim apstraktnim ili biste se bavili eksperimentalno nečim apstraktnim, a ovde imate, na primjer, frakcioni kvantni Hallov efekat je vrlo dubok fenomen, ali nema aplikacije. A spinski Hallov efekat istovremeno dubok fenomen i ima aplikacije. Znači, u spintronici konstantno postoji ta igra između teorije, eksperimenta i tehnoloških aplikacija. I zato je tako interesantna i tako vitalna. Znači, svi kao, sad smo sve otkrili i onda se uvijek pojavi nešto novo. Nobelova nagrada za spintroniku, prva do sada i jedina, je dodeljena 2007. godine za otkriće ovog efekta koje su pomenuli iz 1980-ih, Albertu Fertu i Peteru Grunbergu. I znači, to je taj primjer Nobelove nagrade koja se dodeljuje ne za nekakvo otkriće fundamentalnih efekata kao što je, na primjer, kvantni Hallov efekat ili frakcioni kvantni Hallov efekat, već se dodeljuje zbog toga što je određena oblast istraživanja imala veliki uticaj na tehnologiju. Znači, slična je priča sa laserom, sa ovim LED diodama i slično. E sad, kada se mi bavimo teorijom, obično gledamo u pravcu nekakvog fundamentalnog opisa. Na primjer, u predavanju sam opisao jedan fundamentalni aspekt koji je jako važan za spintroniku je šta se dešava kada se magnet gurne iz ravnoteže. Znači, u tom trenutku njegova magnetizacija
počinje da se menja u vremenu i kako to opisati. I znači, opis tog fenomena je čista teorija. Mi to radimo već 90 godina, prvi početci su iz 1935. godine, kad je Landau i Lifshitz su uveli svoju jednačinu, ali nisu je rigorno izveli. Jer recimo, to je dobar primer, znači jedna ideja vodilja za neke od najnovijih radova je bila kako upotrebiti tehnike iz fizike visokih energija, rigorozno zasnovati tu jednačinu, objasniti koja su njena ograničenja i pri tome smo koristili i kvantnu teoriju polja, neravnotežnu, i teoriju otvorenih kvantnih sistema, da bi shvatili kada ta jednačina ne važi. Na kraju ona koju smo dobili je mnogo drugačija od one originalne. U principu izgleda kao kada je Heisenberg promenio Bohrov model u modernu kvantnu mehaniku. Mi sad pokušamo, takođe neke druge grupe u svetu, da promenimo tu osnovnu jednačinu. A sa druge strane, ta ista jednačina se koristi u magnetnoj industriji koja koristi magnetne hard diskove dan i noć. I postoje ogromni kodovi pomoću kojih se simuliraju i eksperimenti i uređaji koji su u vašoj kući. Znači sada vidite kako to sad ide. Ako imamo bolju jednačinu, možda ćemo moći da predvidimo istovremeno i nekakav efekat u budućnosti, ali motivacija da izvedemo jednačinu nema veze sa primenama, nego pokušamo da rešimo problem koji postoji 1935. godine i koji sedi ovde sa nama već 90 godina kao nerešen i sad po prvi put imamo rigorozno zasnivanje teorije dinamike magnetizacije neravnotežnih magneta, koji je vrlo važan u spintronici. Spintronika je u principu nauka u kojoj vi uključujete magnetna polja, laserske impulse, strujne impulse i izbacujete magnetne slojeve koji su jako tanki, znači na nanoskali, iz ravnoteže i imate tu nekakvu heterostrukturu gde su kombinovani magnetni slojevi, nemagnetni slojevi i tako dalje. Postoji jedan drugi napor u poslednjih par godina koji je sličnog tipa, to su otvoreni kvantni sistemi. Znači u tom slučaju opet se gleda kao imamo spin koji interaguje sa okolinom, koja uvodi nekakvu disipaciju. Kako to opisati? Jedan od pionira tog polja otvorenih kvantnih sistema je Anthony Leggett, nažalost je preminuo pre par dana. I recimo taj problem je isto težak. Malo je mlađi, počinje 1980. godina. I znači, i tu smo isto probali da zasnujemo i rešimo taj problem u različitim limitima i čak postoji veza. Znači, kada recimo spin koji interaguje, kvantni spin sa tom disipativnom okolinom prelazi u tu klasičnu dinamiku. Znači, jedan od načina da se sve to objasni, bar kod Landau-Lifshitz jednačine, neko od ove druge kvantni spin interaguje sa otvorenom sredinom, ali postoji veza. Znači, jedan od najboljih skorašnjih radova je gde gledamo takozvani kvantni prema klasičnoj dinamici prelaz. Jer recimo svako dete ovde u Srbiji, bar kad sam ja bio đak, u 6. razredu nauči da je drugi Newtonov zakon F jednako m puta A. Znači, taj drugi Newtonov zakon se koristi recimo u biofizici, u kvantnoj hemiji, tako što se klasično evoluiraju joni koji su teški i onda nema potrebe da se za njih koristi kvantna mehanika, a lakše čestice se modeliraju sa kvantnom mehanikom. I onda se pojavi takozvani kvantno-klasični pristup. I znači, Landau-Lifshitz jednačina je jedna vrsta F jednako ma drugog Newtonovog zakona, ali za tu magnetizaciju. Ima drugu matematičku strukturu, ali je potpuno analogna. Znači, u biofizici, modeliranju proteina i imate kodove koji se zovu molekularna dinamika i oni u principu rešavaju drugi Newtonov zakon sa silama koje dolaze iz kvantomehaničkih razmatranja, ali sama dinamika je klasična. Kod magneta imamo sličnu situaciju. Znači, u nekakvom limitu
moguće je opisati magnetizaciju koja je kvantni fenomen kao da je klasična, ali članovi u toj formuli moraju da dođu iz kvantne fizike. I u fizici postoji, recimo, fenomenološko zasnivanje načina u kojima kao pokušavate da pogodite ko je korektan član ili ga fitujete na eksperiment ili pokušavate da ga izvedete. I znači ove nove jednačine sa kojima mi radimo, tog Landau-Lifshitz tipa, one imaju te nove termove koje bi bilo jako teško pogoditi bez obzira koliko je moćna vaša intuicija. Usput Landau, jedan od najvećih fizičara svih vremena, ima nevjerovatnu intuiciju. Znači on je bio u stanju da vidi unapred kako izgleda rezultat i onda armija ljudi od celog sveta pokušava da potvrdi to rigoroznim kalkulacijama. Znači, ali ovaj fenomen neravnotežnih magneta u prisustvu disipacije. Jedna od ključnih stvari je kada god se primenjuju magneti, uvek ima ta disipacija, na engleskom se kaže dumping, i znači to mora da se uzme u obzir. Ili fenomenološki tako što neko pogodi kako taj term izgleda, ili mora da se izvede iz neke teorije. Sada po prvi put u zadnjih nekoliko godina pokušamo da izvedemo te termove koje kontroliše okolina i kvantna fizika. Znači, postoji ta rešavati sve probleme čistom kvantnom fizikom je previše komplikovano. Znači, kvantna mehanika je fantastična teorija, verovatno najveće dostignuće ljudskog uma, ali isto je jako teško za upotrebu. A kad pokušamo da primenimo kvantnu mehaniku na konkretne fizičke sisteme, onda je bolje da bi rešili problem, umesto da ga čekamo i da neko drugi dođe do rešenja, da podelimo sistem u klasičan i kvantni. Jer recimo Landau-Lifshitz jednačina je slična toj podeli na klasično i kvantno koja se radi u biofizici, u hemiji. Ovde mi to radimo tako što kažemo, na primjer, elektron uvek mora da se tretira kvantomehanički, ali lokalizovani spinovi na magnetnim atomima mogu da se tretiraju klasično u izvesnim limitima koje smo objasnili u najnovim radovima. Usput primetio sam da su i prethodni dobitnici pominjali tako nešto, a to je recimo da kada dobijete nagradu Marko Jarić, dobijete za neke jako citirane radove koji su bili pre 20 godina. I ja se sećam tih radova onako sa lepom uspomenom, ali to nije ono čime se sada bavim i što je u mom fokusu i na šta sam mnogo više ponosan, jer smo posle ovih godina podigli nivo ekspertize, mogućnosti, računari su se promenili, mnogi od ovih jednačina moraju na kraju da se rešavaju numerički za realistične sisteme, eksperimente, uređaje koje se koriste u magnetnoj industriji i tako dalje.